Idemo malo do Saliha Cmajića u Vitezu, selo Bukve. Imamo danas sa njim obaviti jedan razgovor, došli smo ekstra radi njega neki humanitarnu pomoć, vidi ga. Neće da ujde ovaj, dođi vamo, vidi što se, gdje si Jarhani? O, evo nam i Saliha moj. Salihe, merhaba, kako si mi? Dobro, kako si ti? Kako se osjećaš ovih dana? Pa potrešeno malo, iznenadno sve. Vidim po tebi da baš nisi ali to je pozitivno u tebi. Jest. I? Dobro, hvala mu. Čekaš sad samo da ideš. Krenimo. Trebalo ste ići sutra, jel? Ja, ali se odgovorilo na četvrtak. Šta, vidio sam Šida i nešto objavilo što ste snimali da doktor nije mogao pa... Pa nije mogao, doktor nije bio, pa će u četvrtak biti. U četvrtak ide problem i Šida ide s vama tako zajedno i tvoja majka. Jest. Idete za Sarajevo i Sarajeva za Tursku? Jest, s avionom. S avionom. Ja. I tamo ćete izvršiti ove nalaze, predloge i ako Bog da, nadamo se da će biti sve u redu, da ćeš to odstraniti, šta ne bude. Skloniti. Dobro. Ko ti ima u kući? Ima babo i mama. Je li babo bolestan ili... Dobro je, malo ga grlo, ne znam dobro. Hajde, vidit ćemo. Hajde, bujrom. Evo ga. Evo sokola moga. O, selam aleikum i merhaba. Kako si mi? Ne, kako si? Kako si? Evo, pa ti si svaki dan deblji. Zadnjih nekoliko dana puno se toga izdešavalo. Na pozitivno. Ovo najradosniji ti u stvari dan u tvom životu. Znači, Salih je dobio sve donacije, dobio da ide u Tursku, da izvrši nalaze. Da ide tamo, sabralo se pare za te kontrole sa tamo, za tu glavnu, za te kontrole. Ode mašala u Tursku. Gledao sam ove što je Darko snimao i sa Šidom i sve, bilo je onaj da ćeš i ti ići pa si u zadnje vrijeme odgodio, iće samo majka i... Iće Salih. A ti si odgodio? Ja ne mogu hajvana. A ti imaš ovdje onaj... Pa šta ću, lakše je mene hajvan. Mora neko ostati, da nema ko ostati, jel? Pa lakše je mene hajvan, vrat, nego njoj. Pa jesi ti. Ne znam točno koliko će biti, a on ako bude, ovako je rečeno, on ako bude sve u redu, nalazima, on će ostati da se radi. Sve će oni kazati, sve će oni priniti Šida, će biti sa njima. Pa jučer ste bili u Bugonu. Jučer smo mazdan bili gore. A da me reci ovom interesu, ja zadnji put kad smo bili ovdje, ja sam s vama i sa Salihom sam pričao i pitao sam baš Saliha jesi li igdje išta čuo da se more to raditi? On je tad rekao, kaže, čuo sam da se u Turskoj može raditi. Nisam ništa, taj doktor je glavni tamo. A dok su ga primili, znači da mogu. Vjerovatno su, dobri su... Dok su ga primili, vjerovatno da to... Doktori su dobri specijalisti. Da mogu, sigurno da mogu. Neće oni, jer ja sam, mi smo odmah poslali prvo nalaze, sve tamo. Da, i... Oni su vidjeli sve nalaze, šta s čemu se radi. I odgovor je došao poslije. Oni su po nalazima vidjeli šta mora, šta ne mere. Jeste. Znači da ne mere, ne bi slali signal da se dođe tamo. Sad pošto sam sinoć gledao video, ja sam, pošto je bilo rečeno da Salih sutra ako Bog da je trebao ići i sad je odgođeno do četvrtka, u četvrtak treba da ići? Četvrtak imaju let iz Sarajeva u 1:10. Posle podne. Gdje ide, u koji grad? Je li Istanbul? Molim? U koji grad u Tursku idu? Ne znam. Ne znam, znaš Salih ti? Ne znam, ja nisam rekao. Blizu Gonci. Gonca je hoća blizu. A ja, grad meni je Ankara. Nije ni ona rekla. A nije. Sad me interesuje za majku. Jesi li uzbuđena? Pa jesam. Prvi put je ovo da izlaziš. Pa jesam, kako nisam. Vidio sam sinu kako plačeš, ali to je sve od dragosti, suze radosnice. Pa šta bi? Da je lako nije. Da je lako nije, ali ako Bog da, mi se nadamo da će to biti dobro. Biti. Rekao si mi da Salih ide i ja sam ti rekao da ću doći. Pitao sam Saliha šta mu treba. On je bio skroman, rekao je samo jednu stvar. I ja sam uzeo puno toga više. Pa nismo bezobrazni, žuti.
I ima još neki, taman kad sam došao ovdje, nekim su mi se javili, kaže što nam nisi rekao da ideš, i oni su poslali neki pomoći u novcu. Kaže to halalo sam. Sinoć baš kad sam došao, punca mi je tu da ona je penzioner bosanski, prima penziju, rahmetli čovjek joj je poginuo i ona je poslala 50 maraka. I poslala mi jedan, taman putu kad sam bio, jedan me prijatelj zove, kaže, gdje si, rekao, evo idem za Bosnu, što ću u Bosni, čudno mu što ću, rekao, imam jednog prijatelja iz Viteza, treba da iđe u Tursku da vrši operaciju i nešto, rekao, humanitarno mu nosim, kaže, ajde, evo, dadne mu i 50 maraka i od mene. Opet je poslala 2 paketa kesica i 100 eura ti je poslala, da ti dadnem. I među vremenu mi se još jedan moj jaran javio, kaže, pa ti čuo sam da si otišao u Bosnu, jesam, rekao, kaže, de moraš li za me, pošto mi nije dao, kaže, moraš li za me dati 100 eura i on ti je, zove se Ćazim Adrović. On je isto iz Crne Gore, ali smo u Italiji, tu smo svi zajedno. Njegova žena Fatima Adrović i oni su ti poslali 100 eura. Uglavnom. Evo sad moramo otići do auta da iznesemo te stvari koje smo vam donijeli, da vidiš šta je i da vam uručim. Evo nas. Moj Jarane, idemo do auta da ti donesemo ovu pomoć što ste poslali. Hvala. Pa ti to posle vidi raspodijeli. Uglavnom ja sam ti donio puno toga, ti stvari. Sad da izvadimo iz auta. Normalno da bude sve kao... Evo vidi. Evo jedan paket. Ovdje su one kese. Nisu teški. To sam ti ja uzeo što si mi rekao sad. Da vidimo. Pa ću ti ja tamo objasniti. Samo malo. Pa ću ti ja objasniti šta je šta. Da vidimo još. To nije. Ovo je. Dakle. Imao sam još, ja mislim da sam imao još, samo da vidimo ovdje. Evo ovdje ima ovo. Ja mislim da je to to. Evo, sad ću ti ja reći sve. Reći ti ja sve šta je šta. A koliko ima cuka ovdje? Evo ovaj, ima. Ovo je to, znači svak svog ima cuku, jel? Nije moja slava da li ima topašnu cuku radi hajvana, stoke, radi štali, znam. A rekao si mi da ste, šta je on, junca zamijenuo? Pa morao za juncu, ba. Što, bio opak? Ka me nije znao. I šta, i zamijenuo i sad imaš drugu, jel? Za juncu, za kravu, za juncu. Ja. To sad pa ću ti ja posle objasniti ko je šta. Evo ovo su te kese. Ne znam šta je još, bila mi je rekla još nešto sam zaboravio, još sam puno tih stvari. Dosta ti je ove, pošto znaš u vezi čega, kese i ona je rekla, samo malo, 100 eura ti još šalju da imaš. Evo, to ti je ona poslala, 100 eura i ova 2 paketa. Moraš vidjeti sad, ima ti, ali znaš, ja ne znam jesi probao, nisi potrošio. Ja mislim da su ovo puno kvalitetniji nego ovi u Bosni. Ti vidi, ne znam ti si trošio, jer one stvarno kaže da je ovo skupo tamo. Jesi. Jesi nema babo napravlja da moramo ponijeti. Napravi da moramo ponijeti tamo da... Evo vidiš, to je sve u paketima, sve spakovano. Koliko ovdje dođe, ja ne znam, 4-5 ja. Koliko dođe, ne znam. Pošto... Imaju priječe. 5 komada. 5 komada. Eto, bez. Eto, vidiš, pun pak. Evo ti, i ovaj moraš, ako hoćeš otvoriti, i ovaj, ako nećeš, ne moraš. Mi smo spremili vrećice za puta, znaš da moramo tamo mijenjati. A šta si sa njim junca što si rekao bio da ćeš ga za korida? Kaži mi Sal da je bio napol bio. Šta je bio opasan posto, jel? Bio monoga dosta. I nisi naletio bio? A jo. I što ti kažeš ti nema više zamijenit ćemo? On je rekao, neće ovo, kaže baba više bogati, kaže Kotaršiju.
I Nisam ja zanima. zato mora nikad ni bio, ja to ne volim. A imaš još koza? Ne? Ha? Imaš li koza još? Ne imam. Prodoj. I njihao sam usklonio. Znači sad imaš taj junicu Ima junica i krava. i treba da konj dođe, jel? Treba donas. A kad počinje se ovdje sad raditi povrće? Kad počinje se sad ovdje orati ono i treba još... Ja sam uzoru. A već si uzoru? Dobro. A s čim si orao? S konjom ili Traktorom. s traktorom? Traktor. Pa je li rano? Pa nije, samo nek se privrne da se propušemo. Će biti lakše raditi. Tako. Zarano je gore sve. Vidi, ja donio sam, evo ovdje, imaš stvari ovdje, imaš jaknu. Sad ne znam, znam da ti neće biti mala, da li će ti biti velika, ali to ne znam. Sad ćemo vidjeti. Ali ti mala ti ne vjerujem da će biti... Sam ja ovako malehan. Sad ćemo vidjeti. Op, ovo, Nije. dobro je za zimi. Pa ja. To je. Aj, bolje što je duže nego kraće. Uglavnom, to je to, znači mi... I sad ovdje ti imam, ne moraš vat ako nećeš, imaš 2 trenerke, imaš dukstericu, imaš ljetnu jednu jaknu, imaš 2 majice dugi rukava, imaš lakoste, imaš obični majica. Puno žena je vama poslala neke stvari, kaže pošalji za nju. I uzeo sam još neke stvari za tebe što si mi rekao i to ti je to. Sad, da još ti dadnem ove, ja sam ti rekao odmah u Italiji da sam odmah otišao i platio ti donaciju. Moraš se provjeriti ko ide, ali imam ovdje. Ona je rekla jučer, ne treba, ona je rekla da ima i presadovno. Sad, znači, ovo ti šalje 100 eura Fatima Adrović i Čazim Adrović. I oni su Crnogorci, ali smo u Italiji zajedno. I ovo ti, znači, od moja punica ti sinoć salamila, rekla da ona je penzioner bosanski, kaže 50 eura, 50 maraka. I ovo jedan moj Jaran Čorbić, Nezir, slučajno smo se čuli put i kaže, kad ćeš to ponesemo da mu 50 maraka. To ti je to i donijeli smo te robe i tako došli smo da ti poželimo sretan put, da se poraviš što prije da nam se vratiš. Hvala. I hvala vam svima živi, zdravi bio. Vidiš, moramo se pomagati. Ja sam, vjerujem meni, rekao sam ti da dolazim ekstra radi Salha, iz Italije sam došao da njom to što mi je rekao i ovi pomoći, ali da je to možda bilo, recimo da prije mjesec dana da se znao kada će ići, ja vjerujem da bi još više bilo donacija, bilo bi, na brzinu je ispalo i onaj, za kratko vrijeme. I vidite da nešto kažem. Nismo očekivali da se to tako brzo i ti pare skupiti, poslati, šta ja znam. Nema, Šida je glavna, nema bolje žene. Nismo očekivali, Boga mi, da će brzo to tako ići. Nema bolje žene nigdje na svijetu ko Šide, ona pomaže. Mi smo to brzo odradili i ona Šida svaka je čast. A da nije, Boga mi, Darka bilo, to ništa nije bila. Ne bi ni ona znala. Pa ne bi ona znati, znaš koliko njoj dođe, trebaš se javiti da zna i vidiš dok je Darko to obavijestio, ona je to napravila. Ovdje Darko došao i tako nešto da snimamo, nešto bez veze, znaš. Kad bude sjeli i on je vidio Salha da šta je to tako. Kaže, hajte vi da mi sve batalimo, kaže onaj. Mi vidimo, mora se šta za njega vratiti. Tebi neobično, tebi čudno šta priča. On rekao, Darko, o čemu pričaš? Pa kaže, dalo ti se on Bogu, kaže, Persa Džej, šta ja znam. Dragi Darko, ja sam to, njemu su rekli da će on biti trajno to, sao tim. Mene su ubijedili, da će tako biti. Ništa. Onaj, hajde. I ona zove na večer, kaže, hajte vi me dođite, kaže, ujutru u Bugojno gore do 9 sati. Ja ne mogu doći po vas. Sjedamo mi u svoj romobil. Ko vozi? Dvojica. Sali? Sali vozi. Fiu, vija. Bugojno? Bugojno. Gore došli, došao i ona u benzinsku, ovdje mi ne znamo dalje od onih benzinski. Nazvali njega, došli smo na benzinsku tu i tu. Ostavit, kaže, auto tu, je tebe ne sačija. Darko javlja nama.
kaže, Došao je odgovor. u Štulok, Sali, sine, dobio si zeleno svjetlo, kaže, za Tursku. Pa ja sam u šoku. U šoku. Ja mislim da jedva čekaš da ideš. Pa Boga mi jedno. Da se ovo riješi. Da vidiš. Dodjelo. Dodjelo, mogu misliti. Ona je rekla 2900 zakružila na 5000 eura da se odradi samo ti pregledi, nalazi, šta ja znam. Sad kad se uradi pregledi, nalazi, oni će reći koliko operacija tako košta, pa ćemo polove izbaviti. Opet donacija. Da će oni predračun taj. Da, koliko će koštati. Ja. To je to bilo. Kad sam prvi put radio s tobom onda intervju, ja sad razmišljam, ja ne znam kako si ti uopće živ. Što ti si meščini u problema bio otkad si se oženio do danas, dobio si samo sina Salha, a kad si mi rekao da je 5 djeci umrlo, ja nisam mogao vjerovati. Brat. Ja nisam mogao vjerovati da je 5 djeci da umri. To me je pogodilo, ne mogu nikako da shvatim neke stvari, ali Božje je davanje, pa šta Bog da, tako je. Što je od Boga slađi od mene. Šta si završio u školu? Pa 8. 8 razreda. Yes. I šta, i nisi mogao više? Nisam mogao radi ovih vrećice i tako. I šta još znaš raditi? Pa ja sam ti po zanimanju fizioterapeut. Gdje si tu naučio? Nisam niđe. O sebe? O sebe, dar od Bogata. A gledao sam Darko te jedno objavio, vidio sam masiraš tamo. Jes, ljude u Sarajevu. Masiroj. I bili mene mogu izmasirati ili mogu kamermana? Bište ne. Ajde, pokažna. Gdje je kave? Šta, da rukav zagrni? Jes. I nemoj ruku povući. Dobro. Pusti je, znaš. Samo malo da kafu. Ajde se rekli. Ne, da sklonim da ne bi prosio. Sam ja rekao, tako mora biti. Evo. Osti. Opa. Aha. A ja. Znaš problema s kičmom? Pa ima malo, ima. I to dobro? Vidio se da se ne mogu slegnuti dobro. Opa. Ne pukni. Hajde sa vamo. Nekad tako. Opa. Evo sad što mi uradi. Uče. Svaka čast, majstor. Svaka čast. Vraćamo i lijeđa. Što da reknu. Mora i lijeđa sad vraća. Jesi čuo? Da je neko odlipi. A to sve tam kupi, radi. Pa najno. Evo. Salih radi perfektno. Svi što puca. Ja, nemoj ti. Ne mogu se sad kad mi stomak smeta. Nije tebe jebe onda kičma. Pa imam problema s kičmom. Ajde, vraćam kičmu. Ajde sad, op. To ti od mene. Niješ mi ništa. Op, dobro, hvala ti Sali. Eto. Hajde popiješ kafu pa ćemo vratiti. Ibrahim, evo još samo jedno pitanje imam. Rekao si da si konja zamijenuo. Ja. I rekao si da ti sad treba ubrzo da dođe. Treba mi danas konj doći. Odakle? Vamo od Kasima. A šta si ti zamijenuo se? Nisam zamijenuo. Nego? Sam konja prodao. Prodao, ja i? Prodao sam, morao sam. Ali sinoć nisam imao para da kupim konja. Ja. Sinoć me Meho nazvala što mi je donirao štalu da pravim. Ja. A gdje je on? U Ameriki. U Americi? U Ameriki čovjek. Nazvao me Meho i tako popriča, kaže, šta ti je s konjem, rekao tako? Pa, što ne uzimaš ako nema Meho para? Kaže, hajde ti pitaj čovjeka, kaže, nek ti dade konja za 10 dana, a ja ću ti pare poslati za konja. Ja.
Tako da će danas, ja sam sinoć odmah čovjeka kontaktirao i... I Eto čovjek je rekao danas dovući konja, pa... da ga ti isprobaš valjali ili ne valjali. Ja. Znači, a odakle je Meho rodom? Meho je iz Sarajeva sa Iliđe. Sa Iliđe. I on donira novac svoj za konja. Jest, onaj što je štalu donirao. A on ti je donirao i za štalu. Jest. Znači, ima uvijek dobri... Eto, on je činu me čovjek nazvao i tako pričao što ima tamo bio im snijeg opasan. U Americi, gledao sam ono vrijeme. Snijeg im tamo bio opasan. Ima luva snijega, ako nema, Boga bi bilo po planinama malo, a u dol nema. Tako, nije ne znao ni za malog da će ići za Tursku. Pa mu krivo što mu nisam prije javio. Što nisi javio. Gotovo rekao Meho, kad bude operacija, ako pa zovi, kaže, sve me obavijesti. Da zna. Ja. A hvala Bogu, trebaš svoje dobre prijatelje bez imalo stida i srama obavijesti. Ja ti sad kažem, bilo šta da ti treba, ja ti mogu, ja ću ti pomoći. I slobodno me nazovi, kad se čujem, reci treba mi ovo ili ono, ako moraš, ja uvijek ti izaći susret. A pogotovo sa Aleho. Šta ti god treba, šta mogu tu isti. Nikad nemoj biti da se stidiš i kažeš vegane, ako moraš, treba mi to. Šta ti treba? Ja sad ne znam šta tebi treba. Kao zadnji put kad sam te ja pitao šta ti treba da donesem iz Italije, ti si rekao i ja sam ti to sve donio. Nisam htio biti bezobrazan. Uglavnom, nisam terapeut, ali... Jesam, koliko ima babu godina? Ima li jedan od osnovu? Ima 10 godina? Ima 10 godina. 10 godina? Ima, samo nije se o tome govorilo. Nije se znalo. Ja sam gledao to, rekao sam kada je Darko objavio, ali gledaj sad, ako Bog da, kad se vratiš iz Turske, ja dolazi odmah i radiš prvo meni masažu. Nije problem. I da sve snimimo i objavimo. Uglavnom, znači, sad je već to radio ove masaže. Dolazili su neki ljudi? Ja sam radio ljudi, bilo je 50 ljudi. Do sad? Ja šta je? Pa vidiš, to se nije znalo, to je bolje da se... Trebao se mi, ali... A nisam ja ti ujavio, ali je Darko izjavio. Izjavio. I šta, dođu ovdje ljudi, on je to Darko insistirao, hajde Sali, kad to znaš, hajde Sali da to objavimo, hajde. Ovaj nije ti da to objavi, ali eto, hajde Darko i na njega i bili su oni u Sarajevu tamo. Na pijac. Imali pijac, šta ja znam. I ti si tamo... Tako je on uradio i njegovi dvojicu jerana tamo. Da. I eto on to tu. On će me isprati ako bude u četvrtak. U četvrtak doći. Nađem tamo. Znači i ovdje ste dolazili neki ljudi radio masažu. Je li im uspjelo? Bio je pola Boga. Pa čuo sam, baš mi rekao tvoj otac da je neki bio došao, čovjek bio se iskrivio i posle masaže izašao čovjek normalno ispravljen. Ali znaš šta je mene pitaju koliko košta? Ja rekli, ljudi, ja ne mogu to raditi. Ja ne mogu reći koliko je novca. Koliko daš. Ja ne mogu, ako rekli šta je, ili bilo, da rekli čovjek, pošto ima pita šta mi je ovo ono, neću reći šta je. Neće meni biti dobro. 15 dana ja moram ležati da mi se ponovo vrati. U normalno stanje. Jest. Dobro. A vidjelo imam ti još nešto reći. Ja i babo bili jednom u Sarajevu, ja bio manji. 3. razred osnovne škole. Vidio ja na baš čarši gdje se oni slikaju, znaš. Ja došao kući, kako je tamo, tako je na listu. Znači to ja. Da. A nisam ništa gledao u teku. I crta znaš dobro? Zapamtio. I crtati i arapska slova pisati. Šta nam imaš reći za kraj? Pozdravljam sve ljude dobrog svijeta i hvala onima koji su poslali novac za puta da imam, hvala im puno. A hvala i tebi, nek zaprati kanal tvoj Tiro Bosanac, nek zaprati na YouTube kanalu. Hvala i tebi koji si došao. Hvala i tebi. Svima vam hvala koji su postali, koji ste došli, svima hvala, koje god šta pomogu već Bog hvala. Hvala. Majka, šta ti kažeš? Hvala vam svima i tebi koji si došao i donio, a hvala svima koji su pomagli. Hvala i vama i ako Bog da, naš Sali će doći zdrav i radit ćemo mi još puno tih videa, intervjua. Sad idemo na drugo mjesto, hvala vam i vidimo se ako Bog da, sretno i sve najbolje.